Prijavi, nisi sama. Naziv je tribine koju je na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama organizovala omladina Srpske napredne stranke Kraljevo. Na tribini su govorile odbornica u Skupštini grada Kraljeva Milica Jelić i članice Saveta mladih Srpske napredne stranke Kraljevo. Činjenica je da su žene žrtve svakodnevnog nasilja. Pitanje je samo koje vrste. Danas je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Zato je veoma važno istaći i podići svest o samoj temi, kao i postaći žene da ne ćute, da govore o svojim problemima, jer definitivno da nisu same. Svako nasilje je nasilje, bilo da je to psihičko, ekonomsko, seksualno ili fizičko. Smatram da je svako nasilje zabranjeno, odnosno da ne treba biti čak ni opcija. Potrudit ćemo se da ovo ne bude jedini dan kada ukazujemo na važnost i značaj ove teme. Ovo je zaista veliki problem na čijem rešavanju moramo zaista dosta da radimo. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati dosta pomaka što se tiče rezultata u borbi protiv nasilja nad ženama. Ja bih zaista želala sada da iskoristim priliku i da se ovako direktno obratim svim ženama. Drage moje, nas majke nisu rodile da bi nas neko ponižavao, vređao, zlostavljao. Nas su majke rodile da bismo bile voljene, cenjene i poštovane. Samo to zaslužujemo i jedino to treba da prihvatimo. Organizovali smo tribinu koja je imala za cilj da probudi svest u ljudima da ovo nasilje više ne bude tabu tema, već da se u narodu priča o ovome. Jednostavno, svako nasilje je nasilje. Nasilje je zločin i treba ga kazniti. Svaka žena treba da ima svoj mir, slobodu i svoj unutrašnji spokoj. Naravno, mi se nećemo zaustaviti na ovome, potrudit ćemo se da ovo postane tradicija i da se svake godine na ovaj dan obeležava i održi neka akcija. Članice omladine SNS Kraljevo istakle su da 25. novembar ne treba da bude jedini dan u godini kada ukazujemo na važnost ove teme. Važno je podići svest i podstaći žene da ne trpe i da ne ćute. Omladinci Srpske napredne stranke Kraljevo su pozvali svoje sugrađanke da ukoliko imaju neki od ovih problema ne zatvaraju oči pred problemom i nasilnike prijave nadležnima.